Grozan. Krenuo mišić u šetnju kroz gust i taman gaj. Vide ga lija, za nju je on dobar zalogaj. Kud žuriš, smeđi mišu, kroz ovu divljinu? Svrati bolje na ručak u moju jazbinu. O lijo, hvala ti do oblaka čak, već me je Grozon pozvao na ručak. Grozon? Grozon, šta je sad pa to? Grozon? Šta? Nije ti poznato? On strašne kljove i strašne kandže ima. I strašnu vilicu sa strašnim zubima. Gde ćeš se naći s njim? Ovde, kod ovih stena. Omiljeno jelo mu je lija pečena. Lija pečena? Odoh ja, lija reče. Zbogom, mali mišu, pa brzo uteče. Džaba ti, lijo, te pameti tvoje, kad ne znaš da grozoni ne postoje. Miš pođe dalje u šetnju kroz gusti taman gaj. Vide ga sova, za nju je on dobar zalogaj. Kuda, mali mišu, tako krupnim korakom, svrati na šolju čaja na drvo u moj dom. O sovo, pamtit ću to zauvek, znaj, al već me je Grozon pozvao na čaj. Grozon? Grozon, šta je sad pa to? Grozon? Šta? Nije ti poznato? Ima gruba kolena i krive prste. Na vrhu njuške kvrgu otrovne vrste. Gde ćeš se naći s njim? Tu kod rečice ovde. Najviše voli da jede sladoled od sove. Sladoled od sove? Au, zbogom, mali mišu, reče sova. Odoh! Džaba ti, sovo, te pameti tvoje, kad ne znaš da grozoni ne postoje. Nastavi mali miš dalje kroz gusti taman gaj. Vide ga zmija, za nju je on dobar zalogaj. Kuda to žuriš, mišu, šta ti je pobeglo? Bolje sad svrati na pitu u moje leglo. O, zmijo, veruj, stvarno mi je žao, već me je Grozon na pitu pozvao. Grozon, Grozon, šta je sad pa to? Grozon, šta, nije ti poznato? Narandžaste oči, jezik ništa crnje, duž leđa bodlje ko ljubičasto trnje. Gde ćeš se naći s njim? Tu gde je ova barica. Omiljeno jelo mu je zmijska gibanica. Zmijska gibanica nije mi po volji. Hajde zbogom, mišu. Zmija odmigolji. Džaba ti, zmijo, te pameti tvoje, kad ne znaš da grozoni ne postoji. Al ko je taj stvor što strašne kandže ima i strašnu vilicu sa strašnim zubima? Ima gruba kolena i krive prste. Na vrhu njuške kvrgu otrovne vrste. Narandžaste oči, jezik ništa crnje. Duž leđa bodlje ko ljubičasto trnje. U pomoć, to je on! To je stvarno Grozon. Gle, miš, Grozon viknu. To mi baš treba. Dobar zalogaj sa parčetom hleba. Dobar? Ljutnu se miš. Nisam ti ja dobar. Strašniji sam od svih u ovoj šumi bar. Za mnom pođi, sam se u to uveri. Mene se smrtno plaše sve divlje zveri. U redu, reče Grozon i nasmeja se jako. Ti kreni prvi, a ja ću za tobom polako. Išli su tako šumom kad ču se Grozonov glas. Siktanje nekakvo čujem u lišću ispred nas. To je zmija, miš reče. Zmija zdravo. A zmija gleda u Grozona pravo. Užas, reče ona, mišu zdravo. I u svoje leglo zbrisavi jugavo. Jel vidiš, reče miš, zar nisam u pravu? Neverovatno, Grozon počeša glavu. Išli su dalje šumom kad ču se Grozonov glas. Hučanje neko čujem u drveću ispred nas. To je sova, miš reče. Sovo, zdravo,
a sova gleda u Grozona pravo. O, strašno, reče ona, mišu zdravo. I na svoje drvo zbrisale pršavo. Jel vidiš, reče miš, zar nisam u pravu? Zapanjujuće, Grozon počeša glavu. Išli su dalje šumom kad ču se Grozonov glas. Tapkanje nekakvo čujem na stazi ispred nas. To je Lija, miš reče. Lijo zdravo. A Lija gleda u Grozona pravo. Oh, jao, reče ona, mišu zdravo. I u svoju jazbinu zbrisa bezglavo. Eto, Grozone, miš reče, sad vidiš i sam. Mene se smrtno plaše sve zveri koje znam. Nego glad mi velika u crevima larma, tako bi mi prijala od Grozona sarma. Od Grozona sarma, Grozon reče, okrenu se i brzo uteče. Sve utihnu i mir ispuni gust i taman gaj. Mišić nađe lešnik, to je baš dobar zalogaj.